Pozdrav ljudi i danas sa vama Macola. Kao što sam obećao, danas krećemo u snimanje druge epizode našeg tutoriala preživljavanje u Minecraftu. U prošloj epizodi napravili smo ovaj mali, da kažemo, bunker. Naučili smo kako se pravi krevet, kako se prave osnovna oruđa i oružja, naučili smo kako se peče meso. Danas nastavljamo dalje. Međutim, pre nego što izađemo, da vidimo šta sve imamo, nemamo ništa. Znači, danas bi morali malo više da poradimo na prikupljanju materijala i idemo lagano dalje. Izlazimo napolje iz kuće. E sada, pošto mi se prošli put desilo da sam se izgubio, ovoga puta bismo morali malo, odnosno na neki način da označimo ovu našu jazbinu, kako bismo mogli da je nađemo ukoliko zatreba i idemo dalje. Današnji zadatak, skupiti dovoljno drveta, malo ćemo da pokušamo, ako stignemo da napravimo, evo, nemamo alate. Nemamo alate, vraćamo se nazad, moramo da napravimo jednu sekiricu. Znači idemo 1, 2, 3 i ovako pravimo jednu sekiricu, vrata nam ne trebaju i idemo dalje. Znači moramo naseći malo drveta. Imamo ovdje ovčicu, ona nam sad ne treba. Znači uzimamo sekiru i krećemo sa sečom. Danas ćemo napraviti i čest, odnosno jedan mali, da kažemo, kako se to bre kaže na srpskom, čoveče, koček, da, koček, danas pravimo jedan koček gdje ćemo da sklonimo višak stvari koje budemo imali. I naravno, kao što sam rekao, idemo da kopamo, odnosno da tražimo metale i zlato. Drva će nam još trebati. Morat ćemo posle da pravimo merdevine da bismo se lakše penjali iz rudnika. Također ćemo morati i stepenice da pravimo. To ćemo isto danas da uradimo. I odradit ćemo neku ogradu tamo ispred kuće da ne mogu da nam prilaze ovi što su dole na zemlji. To ćemo da vidimo posle. Za sada znači samo malo drveta da skupimo, da nam ne bi posle falilo, jer će vjerojatno pasti noć dok to budemo radili. A treba će nam drveta i kamenja za kopanje tamo dole. Opa, kajde prase kad se već došlo da tajsnem. O, izvini prasence. Ovo će nam dobro doći, treba nam da imamo da jedemo. Iako već imamo piletinu, ali ovi prasići su mi nekako uvek zaklanje, što se kaže. Dođi vamo da tajsnem, dođi vamo. Dođi, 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 dođi. E tako. Hvala. Hvala, idemo dalje. Okej. Imamo gore i onu pečurku. Sad je poenta da se mi vratimo nazad u našu kuću i da lagano počnemo sa kopanjem. Međutim, ovdje imamo ovu pećinu. I mi bi trebali da probamo u tu pećinu da uđemo iz kuće da bi mogli posle da kopamo, da izlazimo direktno iz kuće. E, okej, rekao sam, napravit ćemo stepenice. Ajde, napravimo stepenice. Znači, uzmemo, prvo moramo napravimo drvo, je li tako, odnosno daske. Okej, imamo daske. Sad ćemo napraviti stepenice. Stepenice se prave ovako. Znači, na taj način se prave stepenice od bilo koje vrste drveta. I sad, da bismo se popili ovdje, moramo da skačemo. Međutim, kad mi sad instaliramo ove naše, da kažemo, stepenice, evo pogledajte, ulazimo bez ikakvih problema. Sada bi to delovalo malo lepše, znači ostavimo ovako,
stepenice i ovde ćemo ovako ovde iskopamo. Malo ćemo da se razbacujemo, imamo sa drveta, nije baš da, da nam fali. Ovde ćemo da ubacimo ovako. E. I sad smo dobili, da kažemo, neki ovaj mini ulaz, što je skroz ok. Ovo ćemo ovde malo isto da sredimo. I za sad nek bude tako. Ono što smo rekli, to ćemo posle, znači da radimo ogradu. Isto što je bitno, znači kako više budete ovaj, napredovali u Minecraftu, treba će vam više prostora. Samim tim što će vam trebati više prostora, ovaj, doćete u situaciju da nemate mesta za sve ove stvari koje kopate, odnosno te itemse. Ovaj, tako da ćemo mi sada da napravimo jedan sanduk, odnosno chest, što sam se malo prezbunio, nisam znao kako se zove, i u njega ćemo da postavimo, u njega ćemo da postavimo ono što nam ne treba. Kako radimo? Isto uđemo na crafting table, uzmemo drvo i pravimo sanduk ovako. Ovo je, odavde treba beše da se uzme, da. E, i evo ga, jedan sanduk, ali napravit ćemo mi ovaj dupli sanduk. To ću vam pokažem isto. Ok, to je to. Znači, postavimo jedan sanduk ovde i možemo, ukoliko postavimo odmah pored njega drugi, dobijamo double chest, odnosno dobijamo dupli. Ovaj, dupli, recimo, ovo nam ne treba, ovo nam ne treba, rotten flesh nam ne treba. Čisto da vidite kako se ostavlja. Znači, ovo drvena lopata nam ne treba. Sorry, drvenu lopatu ćemo da ostavimo, treba će nam za nešto. Onda ne treba nam, seme nam ne treba i ovo nam ne treba. U stvari, ovo nam ništa i ne treba, ali ajde kao čisto da vidimo kako se radi. Dobro. Leather, imamo jako malo ledera, tako da mi to za sad ne treba. Ovo ćemo da ostavimo, ovo ćemo da ostavimo. E tako, ja to neki put volim da složim kako treba, ali nema veze. Uglavnom, znači sad ako primetite, vidjet ćete da ovo nemamo kod sebe. Odnosno da je sve što smo ostavili da se nalazi ovde. Evo ga. I to je odlično. U stvari, imamo ovaj, hrane, tako da ćemo ovaj i hranu da ostavimo ovde. I to nam neće trebati. A ovaj rotten flesh, odnosno trulo meso, to ćemo da bacimo. To ću vam pokažem kako se baca. Eto još za danas jedno. Znači samo kliknete na ovaj to što hoćete da bacite. U ovom slučaju ja sam se zezno, ljudi, uzeo sam, jao bože, uzeo sam normalno meso, sveže meso. Znači, rotten flesh ide ovde, ne ovo meso, vraćamo ovde. Ok. Znači, izaberemo meso i samo pritisnemo slovo Q i on baci meso. I to je to. Obavezno vrata zatvaramo. Ok. Sada, pošto smo to odradili, mogli bi stvarno da počnemo malo sa kopanjem. Ja ću da pokušam odavde odmah da se ubacim tamo u onaj rudnik što smo malo previdjeli. I krećemo lagano. Ono što ćemo sad tražiti, naravno, kao i uvek, tražimo ugalj, a pored uglja ćemo tražiti i još, ovaj, tražit ćemo pored uglja, samo da imamo, imamo zlato, metal i to ostalo. Ok, nemamo vrata. Trebaju nam jedna vrata, zato što u slučaju da nas pojuri zombi, morat ćemo da, ili bilo šta drugo, morat ćemo da begamo. Ono što je bitno da kažemo, jeste da znate, znači u slučaju kad naletite na kripera, bilo gde, da li dole, da li napolju, ovaj, u slučaju da ga udarite, on eksplodira. Tako da ne bi bilo pametno da ga recimo udarate kad ste blizu kuće. Jer može da se desi, u stvari verovatno će da se desi ukoliko je blizu kuće, da vam razvali ovaj zidove. Znači našli smo prolaz do one pećine što smo gledali tamo gore i mi ćemo sad ovde nama, znači moramo da uzmemo kamen, evo ga još ovde imamo gvožđa. Ovaj, mi ćemo sada nama ovde da napravimo od kamena zidić, ovako, i tu ćemo u stvari mi da napravimo sad vrata. Znači, kad budemo ovo iskopali, moramo da imamo spremna vrata, da bismo mogli da ih postavimo. Vrata ćemo da postavimo ovaj, tako što ćemo ovde da drvnemo još jednu ovu i ovako ćemo napravimo. I tu postavljamo vrata. Odlično. Evo ga. Super, znači sad imamo vrata. Ovo ćemo da razvalimo, ovo nam nije potrebno. Odlično. Evo, ovdje ćemo napravimo
Ovako. Gle, još gvožđa, odlično. Odlično, daj još gvožđa. Daj još gvožđa. Evo ga, našli smo još gvožđa, to nećemo da propustimo. Odlično. Daj još gvožđa. Čujete to što krcka i što čujete, to je kostur. Znači on se nalazi s one strane zida i mi već ovde možemo da ga čujemo, verovatno ćemo i da ga vidimo uskoro. Uglavnom ovo ćemo da zazidamo što nam ne treba. Ovde deluje zanimljivo i ovde ćemo mi da postavimo kasnije još dva česta, odnosno još dve. Opa, gde si? Još ćemo da postavimo dve. Dva kočega. Ne mogu da se privikne na srpski, majku mu poljubim, okej. Znači sad smo našli gvožđe i sad ćemo da idemo od gvožđe da pravimo alate. Ajmo sad lagano. Prvo da vidimo, imamo ove dve. Znači prvo ćemo mi morati da napravimo znači od gvožđa, od rude gvožđa moramo da pravimo ove štangle, što ja kažem, ili ti ingote. E, to ćemo da ostavimo da se peče. A mi idemo dole, ne znam s čim da kovnem. Dim gde su. Opa. Opa, gde ste bre? Ljudi. Opa, evo ga. Kosturko mali, ali uvatit ćeš nas za dupe. Evo ga kostur, gde si bre? Jeli bre, kako ti je ime? Evo ga i zombi! Gde si zombi? O bre, što si ti neki opasan. O, što si opasan, odlično. Znači oni samo što jedino tako se čuju ovako opasni. Inače, gde si zombi bre? Ej bre, pa što me ne takneš? Dođi da te ubodem u oko s baklju. Dođi vamo, dađi vamo. Okej, idemo gore da vidimo šta se dešava s gvožđem. Da vidimo, znači on dole ne može da pođe kroz ona vrata, zato smo ih i stavili. A mogli bi i ova vrata ovde da ajsnemo i da postavimo obično ova vrata, a već je pao mrak. Jeste? Da. Evo ga Enderman, majku mu! Bešte ljudi. Da. Fazon, oni ne mogu da prođu vrata, ali nema veze. Evo ga, gvožđe je gotovo, ljudi. Odlično. Znači, ajde sada da napravimo mač od gvožđa. Da, evo ga, mač. I sad ćemo da napravimo još, moramo malo da povećamo naš armor, što se kaže, i napravit ćemo kacigu od gvožđa. Znači, sad imamo kacigu. Stavimo kacigu na glavu i sad smo malo više zaštićeni. Pošto nam ostalo još, koliko nam ostalo ovog gvožđa, imamo ovde rudu, jednu, znači napravit ćemo, verovatno, ne znam da će nam ostati dovoljno da pravimo, nemamo dovoljno da napravimo kramp od gvožđa, što je veoma, da kažem, nezahvalno, ali nema veze. Iskoristit ćemo ovo drvo što smo ljosnuli da od njega napravimo drške. Znači to nam treba. I sad ćemo mi, ljudi, da napravimo još jedan kramp, ali od kamena. Zato što nemamo gvožđe, jer smo sad potrošili na armor, ali u svakom slučaju bitnija stvar su armor i mač. Sad ćemo da vam pokažemo kako se biju ovi šabani. Gde ste bre čabani? O čabani, gde ste? Ajmo bre, kosturovi, ajmo da vas vidimo, nema ih ovde. Znači oni su pobegli, garant, vamo gore. Nisu pobegli, nego nas čekaju tu, misle da se mi plašimo. Sad ćemo da vidimo gde su. Da vidimo gde ste bre čabani? Nema ih bre, gde su? Još samo fali da zalutam negde i da ne umem da se vratim. Opa. Znači ovde ih nema za sada. Imamo samo jednog šišmiša malog. I sad ćemo mi da iskoristimo priliku, naravno, da se domognemo još uglja. Pošto smo
istrošili ono od malopre. Malopre smo istrošili. Kopamo još. Idemo dalje, ajmo još uglja. Taman ćemo moći da ostavimo nešto i onim čestovima našim. Ali mislim da neće biti potrebe, zato što ćemo sve ovo da iskoristimo, jer imamo dosta toga da napravimo. Još nam fali dosta ovih, bar jedno, dva, tri krampa da imamo, i da imamo mač i moramo još da napravimo odelo, odnosno armor. Bilo bi dobro kad bi naišli i na zlato, međutim ja mislim da zlato ima na većim dubinama, što mi sada naravno nećemo da kopamo u ovom tutorialu. Ostavit ćemo za neki drugi. Ali znači bitno je da smo nabavili ovo što smo trebali. E sad je samo bitno da se ja vratim odakle sam došao. I evo ga, Creeper! Znači šta je ono što sam malo pre pričao? Evo ga, Creeper! Creeperu! Znači, poenta je... Opa! Creeper je kovno, ali nema veze. Creeper je kovno. Šta je sad ovo ovde? E bre, pa da. To je to, da smo došli. Daj da uzim još malo gvožđa. Čudo da ovo nisam vidio malo pre. Dobro. Uzeli smo ovaj gvožđe. Ono što bi mogli da uradimo, mogli bi od onoga što imamo višak da napravimo ovde prepreku da oni ne mogu da nam dolaze. Međutim, sad je totalno nebitno zato što je već svanulo. A mi smo našli gvožđe. Kasnije ćemo i ovde da ubacimo stepenice kad budemo imali vremena. A sad moramo i ovo malo gvožđe što imamo da pretopimo. Imamo ju, gledajte koliko uglja imamo, ljudi. Odlično. To bi bilo to, ljudi, što se tiče epizode broj 2, a mi se vidimo već u sledećoj. U međuvremenu, budite mi dobri, budite mi zdravi, kraftujte i naravno pretplatite se na kanal ukoliko vam se svidelo.